Se Zrenjanin i turistička agencija Karavan u proteklih godinu dana imali su jednu lepu akciju za sve čitaoce pomenutog lista, to je izbor za najbolju turističku fotografiju Zrenjanina. Taj konkurs je završen pre nekoliko dana, odabrane su i one najlepše. Međutim, ono što je posebno lepo jeste da će one biti predstavljene na jednoj izložbi koja će biti sledeće nedelje, gde ćete svi naravno moći da prisustvujete, ali više od cele ove priče reći će nam sada moj gost, gospodin Vlado Dašić, koji nam dolazi ispred turističke agencije Karavan, tačno je direktor turističke agencije. Dobrodošli kod nas u Vikendicu. Hvala i bolje vas našli. Čija je ideja bila da se ovako jedna lepa akcija sprovede i u našem gradu, gde i čitaoci mogu da doprinesu svojim interesantnim fotografijama? Pa neskromno, ja sam predložio direktoru lista Zrenjanin tu ideju i on je sa zadovoljstvom prihvatio. Znači, ajde, moja ideja, a naša zajednička realizacija, u koju se posle uključili članovi komisije, u koju su uključili turistički centar i u kome se na kraju krajeva uključujete i vi. Ja sam vam jako zahvalan što će putem vaše televizije naši i vaši gledalci dobiti informaciju o jednoj lepoj akciji koja će biti upriličena za vreme dana piva. Mi smo godinu dana pozivali čitaoce lista Zrenjanin da dostave po svom nahođenju fotografiju onoga što je turističko u Zrenjaninu i okolini, ali samo Zrenjanin i okolina, znači ono što naš grad pokriva. Čitaoci lista Zrenjanin su bili stvarno aktivni. Su bili kreativni. I kreativni i aktivni. Imala je, nažalost, dosta fotografija koje nisu ispunjavale tehničke uslove za izradu, za uvećanje i za izradu reprodukciju takozvanu, ali smo ipak uspjeli da odaberemo 20-ak fotografija od čitalaca i sa nekoliko fotografija iz arhive lista Zrenjanin i fotografija iz arhive. Ali pristiglo je, važno je da kažemo, preko 200, je li tako? Preko 200 fotografija je pristiglo i želim da kažem, a da ne zaboravim, ovo je najvažnije. Svi koji su poslali fotografije, oni su nagrađeni. Oni će dobiti, bit će pozvani na jedan jednodnevni izlet u organizaciji moje agencije i oni će moći da obiđu sa stručnim vodičima ono što Zrenjanin i okolina nude. Oni će biti pravi gosti, mi ćemo biti pravi vodiči i organizatori da im pokažemo. I taman će moći da naprave opet neke nove, ali tako, fotografije na tom izletu. A ovi odabrani, čije su fotografije odabrane za izložbu, oni će dobiti lepe nagrade. Prva, druga i treća nagrada postoji. Ja ne bih sada da govorim o nagradama, ali su nagrade stvarno vredne i lepe. To ćemo saznati u četvrtak, je li tako? Na samoj izložbi. 25. na samoj izložbi, kako se zove, fotografija, koja će biti otvorena u 13 sati u amfiteatru. E sad, osim te tri najlepše zvanično fotografije, bit će prikazano i još 27 drugih, je li tako? Tako je, oko 32 fotografije, otprilike sad su one u izradi, u ponedeljak će biti gotove i mi ćemo to pripremiti za 25. u 13 sati. Ja ovom prilikom pozivam vas, sve medije, a pozivam i sve one koji su poslali fotografije i one čije su fotografije odabrane da dođu na otvaranje izložbe. Hteo sam samo da iskoristim priliku, gostujući u vašoj emisiji, da kažem sledeće. Želili smo da za manifestaciju Dani piva, koja je ove godine 31. put po redu, pokažemo, pored svih segmenata koji se na manifestaciji prikazuju, i nešto klasično turističko. Da napomenem da će tog dana, 25. u Zrenjaninu, biti vlasnici i direktori 25 najjačih agencija iz cele Srbije, da će oni učestvovati na toj izložbi, da će tu biti upravni odbor Srpskog udruženja turističkih agencija i da ću ja pokušati, kao turistički radnik sa mojim kolegama, da njima prezentujemo ono što će uslediti posle izložbe. Ono što je najvažnije u sklopu ovog projekta, a to je da mi planiramo da posle izložbe, zajedno sa turističkim centrom, napravimo jedan prodajni prospekt. Taj prodajni prospekt će biti prospekt u kome će biti programi, jednodnevni, dvodnevni, trodnevni, sve one manifestacije koje se događaju u Zrenjaninu i okolini, sa cenama i sa agencijama u potpisu dole koje te programe mogu realizovati. Tako da svaki naš potencijalni gost koji bude želeo da dođe, a nađe taj program na šalterima nekih agencija u bilo kom gradu u Srbiji, a potrudit ćemo se da napravimo s agencijama takve ugovore da ti programi budu prisutni tamo, da će on moći da dobije jedan
jedan konkretan program, a i taj prospekt će biti nešto lepo što svaki naš građanin će moći da ima kod sebe u svojoj firmi, da podeli svojim prijateljima i da kaže šta god želite, koliko dana boravite. Ako boravite jedan dan, imate jednodnevni program, ako organizujete seminar, imate seminarski program. To je čast za one tako čije će fotografije biti izložene ovde u četvrtak, njihove će se fotografije naći kasnije u tom prospektu. Dogovorit ćemo se, vidjet ćemo u zavisnosti od tema, u zavisnosti od programa, moram reći... Da li ste vi kao turistički radnik, eto, mnogo godina, mnogo decenija ste u ovom poslu, eto, listajući, gledajući te fotografije koje su poslali čitaoci lista Zrenjanin, da li ima nešto što vas je posebno iznenadilo, možda neki detalj, deo grada ili okolina da niste ni znali da postoji, slično? Pa, vidite, njihove fotografije su veoma čudne. Oni su pravi turisti. Oni su slikali ne kao građani Zrenjana, oni su slikali kao turisti, oni su slikali kao kad odu u Budimpeštu, kao kad odu u Prag, kao kad odu, ne znam ja, negde u neki grad u Italiju, u Firencu ili u Veneciju, oni su slali takve fotografije. Pitali ste me da li će te fotografije biti, možda neke budu, neke neće, jer tema programa nisu oni znali kakvi će programi biti. Nismo mi njima davali zadatke, znate, mi nismo mi njima davali zadatke, to je bila slobodna tema i njihova kreativnost, ali vidjet ćete, fotografije su veoma lepe, fotografije odražavaju lepotu naše grada i okoline, fotografije odražavaju mogućnost da ovaj grad i ova okolina mogu da imaju lepu turističku ponudu, mogu da budu poželjna turistička destinacija i mogu da budu mesto u kome će ljudi sa zadovoljstvom dolaziti i iz koga će odlaziti sa lepim uspomenama i lepim sećanjima. Jedva čekamo to da vidimo u četvrtak, dakle ovde u dvorištu hotela Vojvodina. Hvala vam puno što ste bili danas. Hvala vam.